Dragi prijatelji, celo veče nisam, znači, uopšte mogao da spavam jer sam mnogo uzbuđen. Prvi put sam rešio da idem u svetu zemlju. Stvarno ne mogu da vam opišem. Evo, celu noć razmišljam o tome i prosto nisam mogao da spavam. Za nekih pola sata već trebam da krenem, tako da ću sad lepo da ustanem, da se spremim. Inače, ono što sam želeo da vam kažem i što je jako bitno, ja sam, to što znate, u gradu Jaši bio pre par meseci kod, naravno, Svete Paraskeve, da celibam njene svete i prečasne mošti. Sveta Paraskeva je, inače, moja slava koju već decenijama slavim. I zašto to spominjem? Pa zato što sam pre 2 dana osetio potrebu da idem za Jerusalim. I ja pronađem, pravo da vam kažem, grupu jednu koja iz Beograda ide za Jerusalim, da obilazi velika sveta mesta, znači sve što se može skoro videti u Jerusalimu, oni će obići. Reći ću vam nešto više o programu, jel tako, kad malo dođem sebi, jel ipak koliko je sad, 4 ujutru, a ja nisam ni spavao. Uzbuđen sam, prosto ne mogu ni da se izrazim lepo. Hoću da vam kažem da sam ih zvao i da je bilo jedno jedino mesto i oni normalno sleću danas u 17:10 na aerodromu Tel Aviv u Izraelu. A ja slećem, baš slučajnost, sat vremena posle njih, tako da su oni rekli da će da me sačekaju u autobusu, kako bi zajedno sa njima mogao da idem u hotelu, zato što nas od sutra, jel tako, onda očekuje prvi obilazak, prva liturgija u crkvi Krsta Gospodnjeg. I onda sam ima pravo da vam kažem, kad sam rešio da idem za Izrael, pogledao da nađem neku jeftinu kartu i pronašao sam kartu za 30 evra, verovali vi ili ne, od Brisela do Jerusalima, s tim što ću da presedam, verovali vi ili ne, u gradu Jaši u Rumuniji. Dakle, idem Brisel, Jaši, Rumunija i onda imam 2 sata vremena i onda ću da se ukrcam u let za Tel Aviv. Gde ću tamo, kad stignem, nadam se da nađem tu grupu moju i nadam se da će da me sačekaju, ali ako me ne sačekaju, snaći ću se dobro, ali ne bi baš bilo lepo da me ne sačekaju. Dakle, idem Brisel, Jaš, u Rumuniji i naravno imaću 2 sata u tranzitu, ali bih volio da odem opet do Svete Petke, da joj se zahvalim, da uzmem još jednom njen blagoslov, jer znam da me ona vodi na ovom putu, jer stvarno nije slučajnost da baš nađem kartu Brisel Jaši i onda iz Jašija za Tel Aviv, a bio sam, kao što sam rekao, u Jašiju pre par meseci i znam da je moja slava, koju inače slavim, Sveta Paraskeva, da će da me vodi i zato sam totalno bezbrižan kada imam njen blagoslov. Ništa, idem da se spremim, pa što se kaže, šta se kaže, Bože pomozi. Dragi prijatelji, ja sam se spremio, spreman sam za polazak. Dakle, iako nisam spavao, to je takvo neko osjećanje, takva neka smirenost, čak nije ni euforija. Nek mi Bog u pomoći, pratite ovaj put, jer snimaću samo zbog vas. Odoh! I evo, Bože zdravlja, krenuo sam za svetu zemlju iz Brisela. Prvo idem do grada Jaši u Rumuniji, ako Bog da, da se poklonim moštima Svete Petke, a onda nastavljam pravo za Izrael i za svetu zemlju. Evo me u metrou, nadam se da ima metroa. Vidite koliko je sad sati.
I evo prijatelji, pola šest je ujutru, čekam prvi metro koji inače kreće u pola šest i evo ga, čujem ga, ide metro, Bogu hvala, dobro mi je krenulo, jako sam raspoložen, imam tu neku mir, nekako, ne znam, mnogo sam srećan, mnogo, evo ga i metro, Bože hvala ti, Jerusalime stižem, Bogu hvala. Dakle, kao što rekao, za 30 evra koliko me je koštao put avionske karte, idem za Jerusalim. Vidimo se. I evo, idem kao avionu, stigao sam do aerodroma, dakle, pravac za Jaši, a onda imaću 2 sata vremena fore do mog sledećeg leta za Tel Aviv, a onda idem za Jerusalim. Volao bih da za ta 2 sata koje imam odem do centra, do Sapune crkve u Jašiju, da se samo poklonim moštima Svete Paraskeve, vidjet ću da li ću stići, kako ne bih zakasnio na let za Izrael, kako mi se otvori put, tako će i biti. Aha, ovde je ulaz, ništa, idem na kontrolu. Pozdrav! I evo, kao što vidite, upravo se spremam da uđem u avion i pravac Jaša, zatim Jerusalim. I evo ljudi, kreće avion, veliki pozdrav, radujem se putovanju, idem za Jaš, a posle pravac Izrael. Ovo je, da ne poverujete, dobio sam najbolje mesto u avionu. Evo, sad razgovaram sa stjuardesom i rekla mi, pošto imam samo 2 sata kad sletim u Jaš, da ne rizikujem, kaže da odem, pošto je mošti Svete Paraskeve su u centru, u velikoj katedrali, kaže da je jako velika gužva i da će mi trebati više od pola sata da stignem po gužvi, da je veliki rizik da će izgubiti let, tako da najverovatnije ću onda da čekam aerodrom, pa ću onda pravo za Tel Aviv, a onda za Jerusalim. Upravo smo sleteli u Jaš, tako da sad idem na kontrolu, imam još 2 sata da sačekam leta za Tel Aviv, ali pre toga ipak morat ću da rizikujem i da odem do centra kako bih mogao da se poklonim moštima Svete Paraskeve. Evo ga avion, ako ga vidite, a javit ću se, sad sam malo onako u žurbi. Ljudi, sletao sam ovde na aerodrom Jaši u Rumuniji i mnogo bih volao na brzinu samo da odem da se poklonim moštima Svete Petke koja me vodi, i znam da me vodi, ona je moja zaštitnica i vodi me kroz ceo ovaj put. Taksista mi kaže, nemoj uopšte da se sad usudiš da od aerodroma idemo ka gradu, kaže, velika je gužva, a ti moraš da budeš najmanje sat vremena pred let na aerodromu, inače te neće pustiti. Ja sad ne znam šta da radim, ja bih da rizikujem, ali on kaže, ali ako odeš, možda ćeš da ostaneš ovde i nećeš da odideš za Jerusalim. A s obzirom da znamo da je Bog na prvom mestu i da je Isus Hristos na prvom mestu, tako da ću ostati ovdje na aerodromu, sačekati, a pomolit ću se ovdje na aerodromu u Jašiju, Svetoj Paraskevi, koja znam da me vodi ovim putem, zato što sam pre određenog vremena bio u Jašiju, da celiva mošti Svete Petke, i tada sam rekao da bih volao da idem za Jerusalim. I evo, dogodilo mi se da baš dobijem priliku da idem za Jerusalim, ali da moram da presedam preko Jašije, i to mi je dovoljan znak da je moja svetiteljka uz mene. Slava Bogu, čast Svetoj Paraskevi. Ništa, odoh maraton da popijem neku vodu i da sačekam let da se otvori za čekiranje i pravac Izrael. Evo ga aerodrom iza, mali je, jako mali aerodrom.
Evo, ovako ljudi, ipak nalazim se u taksiju, krenuo sam da se zahvalim Svetoj Paraskevi, zato što kada sam bio prošli put da cedimo njene mošti, poželao sam da idem za Jerusalim i sad iz Brisela, kao što rekao, imao sam let Brisel Jaši, baš gde su mošti Svete Paraskeve, ja moram da idem da joj se zahvalim. Taksista je rekao da mnogo rizikujem, ali da će se on potruditi i da jako brzo, tako da idem prvo do katedrale gde se nalaze mošti Svete Petke, samo na 3 minuta da celivam mošti i odmah ću da izađem i sa taksistom ćemo da krenemo odmah na aerodromu. Moram, eto, neka mi Bog pomogne, ovo je stvarno put jako, jako dobar i otvorio mi se i Bogu hvala na svemu tome i Svetoj Petki koja se moli za mene i koja me vodi kroz ovaj put. E, ovo je za ne poverovati. Ovo je taksista koji me vozi i kaže Paraskeva je ovde, a u stvari on ima ikonu Svete Paraskeve, evo ako možete vidite vamo. Iz Paraskeva! Thank you, sir! Thank you, sir! Hvala ti, Svete Paraskevo, što me vodiš ka Jerusalimu, ali prvenstveno što mi dozvoljavaš da ponovo dođem da celivam tvoje mošti. Dakle, javljam se, mnogo sam srećan, mnogo, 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 mnogo. Church! Church, yes! Everywhere church! Nice! Oh my god, I was being in this hotel few months ago. Indiana Hotel, I was there. Oh my god. I see now the hotel where I was being. Now I really know that Paraskeva is with me. Holy Paraskeva. Thank you. Znači, ovo ljudi stvarno za ne poverovati. Evo, sad smo stali kod hotela, gde kada sam bio da celivam mošti Svete Petke, 2 dana kada sam bio u Jašiju, spavao sam evo baš u hotelu ovom ovde. Indiana Hotelu. I evo sad smo baš stali kod hotela, mala je gužva, ali ovaj, bože, znači ovo je predivno, predivan osjećaj. Dragi prijatelji, stigao sam konačno do Svete crkve, katedrale, gde je Sveta Petka, gde su njene svete mošti. Taksista mi rekao da imam bukvalno 2 minuta vremena i da moram da se vratim kako bismo stigli na vreme, ali ću sad ovo vreme, ovih 2 minuta, oprostite, ustvari, ne znam, mnogo sam srećan. Drugi put sam kod moje drage svetiteljke koja me vodi u Jerusalim i koja mi je dozvolila da celivam njene mošti. Hvala Bogu na svemu tome. Evo sad ulazim u crkvu Metropolijana, gde je Sveta Paraskeva. Hvala ti, Gospode, što si mi dozvolio da drugi put dođem ovde. U mošti Svete Paraskeve. Ogromna je gužba, kao što vidite, za celivanje moštiju, ali ću ja da zamolim, da se poklonim, jer moram da idem. Slava Bogu, slava tebi Hriste Bože, nado naša. Amin. Slava Bogu na ovako velikim svetiteljima, kao što je Sveta Paraskeva, osjećam se mnogo lepo, celivao sam njene mošti, dobio sam blagoslov sveštenika i golub koji me pratio, ako ste gledali moj prvi video kada sam bio na duže, me pratio i sad. Tako da znam da je moja zaštitnica Paraskeva uz mene. Amin. Idem ka aerodromu.
pokušavam da nađem te lepe reči kojim bih vam se obratio posle crljivanja mošti u Svete Paraskeve, ali nemam reči, to morate doživeti. Bože, hvala ti na svemu. Ljudi, evo, taksista me upravo vratio na aerodrom i ja, verovali mi ili ne, došao sam baš na vreme, nisam zakasnio, čak sam došao i 20 minuta ranije. Znači, ovo je stvarno veliki blagoslov. Evo, prošao sam sve kontrole i stigao na vreme za Tel Aviv. Kao što vidite, Bogu hvala. Odoh u avion. Evo ljudi, stigao sam na vreme, ukrcavam se, ovo je moj avion kojim je zgrada Jaši, vodi pravo do Izraela, u svetu zemlju. Hvala Svetoj Paraskevi na blagoslovu i mnogo sam srećan, mnogo. Upravo sam ušao u avion i polećem za Izrael. Upravo smo poleteli. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. I stižemo plako. Atma i blagodan Israel, jer ben rođen, pred nama sreće zren torba kasa, le vrom kod roz vinja crvenit, pomoć su im še savet za sara kad maj pomoca. Ben Gurion Airport, stigli smo. Ljudi, evo, upravo smo sleteli u Tel Aviv, u Izraelu, jako, jako je toplo, ovo je aerodrom. I već osjećam neku mirnu i lepu energiju. Evo nas u Izraelu, sada upravo prolazimo pasošku kontrolu. Evo, upravo sam pošao pasošku kontrolu, bez ikakve, u stvari, kontrole, samo su me pustili, nisu mi tražili ništa dokumenata i rekli mi da uživam u Izraelu. Sad idem da nađem grupu koja je normalno iz Beograda već sletela, pa trebam da ih sad pronađem kako bismo otišli do hotela. Jao, Air Srbija, oni mora da su došli ovim Air Srbija. Bravo, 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 sad ću ih ja naći, mora da su oni ovde negde. Bože, kako mi se otvorio put, sve mi je lako, a prvi put sam došao ovde. Eto ga je Srbija. Evo me, welcome to Israel. Dakle, prošao sam, verujte mi, sa srpskim pasošom, ništa me nisu pitali, samo pogledali pasoš i kažu, ajde. Samo su rekli gde ideš, je rekao, došao, ja sam profesor, došao sam da obilazim sve te mesta, oni kažu, profesore, neka ti je sa srećom, a čuo sam da nešto kao pričaju ljudi ovde kontrolišu sa srpskim pasošom, pa te pitaju gde ideš, pa traže 100 dokumenta, ništa mi nisu tražili i našao sam čak i ovde gde je prtljak za Air Srbija, tu će da dođe grupa koja je inače sletela iz Beograda, njih su zadržali, tako da ću ja njih da sačekam i kako su stvari sve to spojilo i sklopilo da stignemo skoro u isto vreme, naći ću svoju grupu, idem sad u autobus s njima, idemo za Vitlejem u hotelu i od sutra ujutru obilazimo mnogo, mnogo velika hrišćanska mesta koja su od krucijalnog značaja za nas hrišćane. Voli vas vaš Dejan Stanković i mnogo sam srećan. Da, zaboravio sam ono kralj, ali koga šiš? Svoju grupu, tako da krećemo ka autobus. Predivni su ljudi. Ovo nam je otac, vođa puta. Stigao nam je i vozač, idemo u autobus. Evo da vam pokažem malo grupu. Sad jurimo ljudi iz grupe da ih nađemo, pošto su svako otišli na svoju stranu. Gde ovaj vozač? Ajde, idemo. Ajmo. Idemo. Krenuli smo. Svako će uzeti lunch paket i stavit ćete ga gore iznad vaše glava u taj gornji jepek i kad budemo ugrabili priliku posle svete liturgije, uzeti
pakete i onda ćemo tada da doručkujemo. Kad budemo sve to obavili, onda lagano idemo da obiđemo manastir Mala Galileja. To je rezidencija patrijaraha, Letnjikovac, tako reći. Tu su takođe grobovi patrijaraha. I tu je grob star sa Serafima, arhimandrita ruskog jednoga, koji je preneo mošti svete Jelisavete Kneginje i svete mučenice Varvare, njene pratinje, koje se nalaze u manastiru svete Marije Magdaline. Taj manastir sutra ćemo bići, to je jedan od lepših manastira sigurno u Jerusalimu, zaista predivan. I tamo kad se uđe vidjet ćete i natpis gospodnji, idite i stražite da ne padne tu napast. Ženje. Posle toga, obilaska tog Letnjikovca, patrijaraha, znači tu je takođe bilo drugo javljanje gospodnjem, apostolima, učenicima, idemo u manastir, ruski manastir, gde je prvo i drugo vretenje glave svetoga Jovana Krstitelja. Odatle idemo na goru Vaznesenja gospodnjeg i idemo u grčki manastir koji takođe posvećen Vaznesenju gospodnjeg. I onda tu kad sve budemo videli to što treba da vidimo, silazimo niz ulicu tamo, niz brdo, i dolazimo u manastir Svete Marije Magdalene. Preko puta manastira Svete Marije Magdalene, ruski manastir, zagranične crkve, koji je sada pod jurisdikcijom Moskovske patrijaršije, obilazimo grob Presvete Bogorodice. Slava Bogu. Posle obilaska groba Presvete Bogorodice, preko puta groba Majke Božije, nalazi se mesto kamenovanja svetoga prvomučenika arhidijakona Stefana. I onda dalje idemo posle prema Stefanovoj kapiji. Tamo je kuća Joakima i Ane, roditelja Presvete Bogorodice. Odavne, daleko, mnogo, tu se takođe nalazi banja Vitezda. Takođe, od banje Vitezde isto jedno 200-300 metara nalazi se pretorijum, gde je bio gospod naš Isus Hristos zatočen. Znači, posle svega što budemo obišli u gradu, imamo prijem kod vladike Teodosija, palestinskog vladike. To je naš brat Amnjen govorio, ja sam ga zamolio da mi je tu malo kratko, čisto da ispoštujemo sve to. Insistirao je po svaku cenu, zašto ne znam, Bog zna, volja Božja. A onda posle toga idemo na Sion, tamo mesto gde se Presveta Bogorodica upokojila, onda mesto tajne večere, onda mesto groba cara Davida. Znači, to je sve sutrašnji program koji mi trebamo da ispunimo po planu. Slava Bogu. Amin. Poslednjih 300 godina niko nije vladao Jerusalimom duže od 30 godina. Prvobitni naziv svetog grada je Salim, u prevodu grad mira. Mada mira tu kao da nikad i ne beše, rušen je i paljen 17 puta. Naseljen je pre 3000 godina, pre Hrista. Sveti grad nalazi se tačno na sredini svete zemlje, na nadmorskoj visini od 762 metra. Jugoistočno je brdo Ofel i to je mesto prastarog Jerusalima. Zapadni deo starog grada
obrazovao se oko groba gospodnjeg i dofirio do svetog brda Siona na jugu. Godine 1850. godine, pre Hrista, ovde se zbio čudesni susret cara pravde Melhisedeka i praoca Avrama. Avram je tada pobediši četiri cara, Melhisedeku dao desetak od pojena. A car Salima ugostio Avrama neslučajno hlebom i vinom. To nije samo Melhisedek video da je praotac vere Avram, kristocentričan. To potvrđuje i sam Hristos u Jovanu. Avram, otac vaš, bio je rad da vidi dan moj, i vide, i obradova se. Ovde je inače mediteranska klima, suva klima. Ovde čak i po dva rađa. Dva puta se malte ne žnje. Inače zime su jako blage. Tako da vidjet ćete i sami, bit ćete svedoci klime koliko je jako zdrava i dobra klima. Da vas više ne zdravi ovaj zmijer zapu, malo odmorim. Večerali smo i upravo smo došli u hotelu. Sutra nas očekuje naporan dan i turnje na grobu Majke Božije. Večer je bilo fenomenalno, ja sam mnogo umoran, tako da Bogu hvala za ovaj lep dan i lako noć. Snimat ću vam i u narednim danima, ali i u posljednim video snimcima. Zbog. Dobro jutro, upravo smo ustali, predivno je jutro, 5 sati je i krećemo da obilazimo grob Majke Božije kao naša prva destinacija. To ću vam sve snimati kao zasebni video snimci. I naći ćete na mom YouTube kanalu. Eto, pozdrav iz svete zemlje kojom je sam Gospod hodao, Izraela. Ovo nam je hotel.